Ja mogu da navedem samo jedan slučaj iz moga ne baš tako srećnog i slatkog života. Naime, moja bivša žena je bolovala od jake ljubomore. Da. Zašto ja ne znam, ali kad je god to uhvati, nije mogla ni spavati, ni jesti. Nisam mogao ni ja, nije mi dala. I tako je to išlo, dok sebi nije uobrazila da sam je prevario sa nekom ružom. Nisam joj mogao ništa dokazati i ona se zaleti na mene i iz osvete me prevari sa nekim Stevom. Ali lijepo, prevari me. Ništa ne krije, ništa otvoreno. I dobro, u redu, ali međutim ispostavi se da ja nju nisam mogao prevariti sa ružom, kao što i nisam, jer je ružu baš tog dana muž uhvatio sa nekim drugim. I to ispade malo nezgodno, znaš. Ona mene prevarila, a ja nju nisam. I to nju jede. I ne da joj mira, i krivo joj. Kad će ti ona meni jednog dana. Ali, znaš šta? Ovo je ispalo jako nezgodno, ja to naprosto ne mogu da podnesem. Nego, ajde ti mene prevari, pa da budemo kvit. Dobro, u redu. I prevarim ja nju sa nekom Katicom. Po njenom ličnom zahtjevu i odobrenju. Da ona umiri svoju savjest i da budemo kvit. A sad ćeš vidjeti nasrće. Kako ja nju prevari sa Katicom, ona navali na mene. Da joj pričam. A mi kako je bilo i dokle sve trajalo i kakav dođi veš Katica nosi i gdje sam je sve prevario i sve neke takve gluposti. Ja šta ću? Ja joj opet sve ispričam. Samo da se tarasim bijede. A to da ispane još gore! Ona na to načisto poludi. Bude tu svakvi sranja, ne znam te čega, ja se pokupim i odem. Vidim za mene tu više života nema. Odem ja od nje i oženim se drugom. I sredim život da bolje ne može biti. Kada evo opet nje, moje bivše. Šta će sad biti? Sad ona traži da ja prevarim svoju novu ženu sa njom, pa ću tek onda srce biti na mjestu. Mani me za ženo, pusti me da živim. Ona ništa. Kad si mogao da prevariš mene sa Katicom, možeš je u toj sa mnom. Ja šta ću? Da mi je i to što prije da završi. Ja je odvedem na tvrđavu. I otaljam mi to. Jel sad u redu? Jeste, dobro. Jesmo li se iskvitali? Jesmo, dobro. Pa uzdravljaj da te moje oči više ne vide! I to bi sad nekako bilo u redu, da. Ali ona dođe kod moje nove žene, sve joj istrtlja. Sve. I tu opet dođe do karambola i ja se pokupim i odem. A eto, šta da vam kažem, mislim, sve vam u životu lijepo krene, sve. Ali na kraju se, šta ja znam, uvijek nekako pokvari.